da nastavimo našu priču o životu u Kanadi, koji je nekada bio obećavajući, a sada nešto baš ne izgleda tako. Gorane, kaže mi šta je to što se tebi ne sviđa i kako izgleda tvoj početak? A početak, kada, kada čovjek dođe sa nekoliko kofera i sa nešto malo u onda mora da se mora da, da grebe da bi, da, bi, da bi ostao. I to je bilo, to je bilo izuzetno teško znači recimo pre nekih godina dana da se i upozna društvo i da se pronađe neko svoje mesto u tom u tom društvu i ovaj srećom nekako nalazio sam na dobre ljude i uspeli smo da pronađemo jeftini stan i ja sam dobio zaista zaista sjajan posao u jednoj firmi koja prodaje opremu za za zabavu, razvanu da. da, dug, da li si imao neke kontakte s našim ljudima kad si došao tamo? Da li si imao bilo koga? E, m, iskreno ne, ali eto, kažem, sticaju okolnosti, a, kad, pošto smo iznajmili stan a, još dok smo bili u Srbiji, da, da imamo gde da dođemo praktično, onda smo pro, nekako slučajno ili ili kako god pronašli jedan set zgrada koji drži ovaj jedna privatna kompanija uh, u kojem su menadžeri praktično bili menadžeri iz Srbije. Mm -hmm. I to su to su bila uh, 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 muž i žena, zaista zaista sjajni ljudi koji su nam pomogli da se da se preselimo praktično iz uh, ovaj tog uh, iznajemljenog stana u taj uh, zgradu koja je pod, pod, pod nekom privatnom, privatnim vlasništvom. Eh, po pravilu su ti stanovi jeftiniji, skromniji naravno, ali jeftiniji. Eh, I eto, to nam je bio necimo prvi korak sa, sa nekim našim ljudima. Eh, I, ovaj, mada iskreno eh, nekako čini mi se eh, da je srpska zajednica, odnosno zajednica ovaj, ljudi koji su sa našeg sa našeg područja. Ovde u Vancouveru i, i generalno u Kanadi nekako raštrkana. E, I e, teško je teško ih je spojiti ili teško ih je nekako e, ovaj dovesti u isto vreme na isto mesto. E, a pride pošto se se morao da grabim i za, da prihvatam sve moguće poslove ne bili ovaj a, mogli da platimo i sve obaveze i ovaj nekako znači isplivali na površinu jer praktično kad dođeš u Kanadu ti si negde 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 pri dnu i onda ti An treba početnik, mnogo početnik ti počinješ početnik. od početka apsolutno zemlja novo sve <laughs> i taj mnogo vremena da da ti da ga dođeš na površinu da kneš taj vazduh i kažeš dobre je eh, bukvalno primanja pokrivaju troskove i ovaj mesto ostane to je, po, to je po meni dobro je. I ovaj, uh, uh, i, I, jednostavno nije bilo vremena ni za socijalizaciju, trčiš znači se posao na posao, e, uh, supruga je vijala, uh, neke uh, part-time poslove ili sezonske poslove. Uh, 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 čerka se odmah uklopila na sreću ovaj, uh, starija uh, u, u, u školski sistem, Uh, ona je došla iz praktično gimnazije novosadske, prešla je u treći razred srednje škole ovde u, u Kanadi i, i uh, uh, nekako je to uh, nekako su joj poslednje dve godine škole u Kanadi bile uh, kao raspust <laughs> a šta je tu razlika u tom raspustu sve je to već znala i sve je to naučila, a čak i engleski tako dobro znala uh, ovaj, da joj je Da je praktično nije bio potreban uh, kurs English as a second language, to je ovaj, uh, 90% slučajeva kada imigranti dođu, onda moraju da uzimaju to kako bi praktično uh, uh, ovladali engleskim jezikom u onom smislu da mogu da da, da razumeju reči koje nisu često upotrebi, ali... Ovaj, A kaže mi, šta je to tvoja čerka saznala da je recimo razlika glavna i, i što ste ti i tvoja supruga došli do zaključka? Kakva je razlika među školskog sistema u Srbiji i školskog sistema u Kanadi? Pa da, supruga je bila ovaj, nastavnik ovaj, u, u osnovnoj školi, tako da ona je već bila inkuporirana u, u, ovaj, u sistem školstva u Srbiji. A ono što mogu da primetim jeste da kanadske škole stavljaju naglasak na, na socijalizaciju. To, to neki bi rekli ako pratimo pica parametre i recimo ostale stručne ovaj pokazatelje da uče sa razumevanjem ali uče sa razumevanjem ovoliko recimo to, to, to bi rekao za Kanadu, dok u Srbiji se učuju ovoliko sa ili bez razumevanja na ili, ili, ili sa smislu. I onda kad naučiš toliko, a imaš neke predispozicije da zaista i naučiš, onda ti ovo bude onda ti ovo bude praktično ono za doručak. E, I bukvalno starija čerka je posle srednje škole upisala fakultet e, kompjuterske nauke, ovaj, završila ga u roku, praktično sama odplatila svoje školovanje radeći kroz praksu i zaradila neke, za neke novce e, i, i kroz taj fakultet je praktično e, prošla. Zašto? Zato što je u Srbiji istekla te neke, e, svet nekih e, navika, iako se učilo gomila stvari na pameti, iako se učilo gomila stvari, bespotrebnih stvari, ali e, ako nastavnik ili roditelje rade sa decom onako iskreno, e, onda onda je kapacitet i obim ovaj onoga što se nauči i što može da se da se pokaže enorman u poređenju sa onog što sa onim što može da se da se ovaj pokaže i dogodi u Kanadi. Zato ja i kažem ovaj dete koje završi školu u Srbiji, njega možeš da staviš u Kanadu ovako i on će se primiti i da procveta. Za zašto? Zato što je zato što je ovaj dobar priplod kako god ali čerka ćerka koja sada ide da u Kanadi znači krenula ja, a ova druga ćerka ona je krenula ona je krenula u školu u Kanadi i moram priznam da sam jako razočaran celim sistemom ona je praktično sada drugi razred i to je u Kanadi drugi razred prvi razred u Srbiji pošto deca ovde krenu u zabavište sa pet godina ali obim onoga što se uči način na koji se na, na, način na koji se nastavnici postavljaju prema učenicima je nekako više oputajući, neobavezujući. Znam da se dosta promenio školski sistem u Srbiji, da tamo praktično deca u prvih nekoliko godina ne dobijaju ocene, nego zvezdice plus sebe pohvala i tako dalje. Ali slično je u Kanadi. Recimo, imamo engleski jezik, ima se engleski jezik, ima se matematika i nešto osnovno ovaj od tog nekog prirode i društva ali nekako najviše se uči ta neka sociologija odnosno prihvatanje nečega odnosno biti deo nečega ne iskakati I, i zanimljivo je to u Kanadi školski sistem je tako napravljen da su uvek dva razreda u jednom razredu zabavište i prvi razred prvi razred i drugi razred i drugi razred i treći razred e i onda neka deca su drugi razred, neka deca su recimo prvi razred. I onda poenta, odnosno pomeni način zbog čega se to radi jeste da bi da bi se prepoznala deca koja brže uče i koje možda mogu iz prvog praktično brzo savladaju i drugi da pređu u treći. Ali u suštini u praksi ono što ja vidim, ovaj i i čujem i pratići pratići moju čerku, to je praktično da su svi nekako svi nekako ovaj u toj nekoj u nekoj ravni im previše instureni ni previše ni previše loši. Evo recimo od engleskog jezika čisto čisti primer šta rade deca u drugom razredu. Rade uče svake nedelje imaju po 12 novih reči koji trebaju da se da se nauče, praktično da se na bubaju na pamet. Ja joj to često kažem, ja ovde imam ovaj, zalepljeno na zidu alfabet, abecedu i azbuku. I onda joj kažem koliko je engleski jezik nelogičan. Zašto? Zato što se reči uče na pamet. Jedna reč se kaže na jedan način, piše se na drugi način, Reč koja se piše, ne piše na jedan način, izgovara se na drugi, drugi način i to, to nju buni zato što eto, ja možda kroz tu priču pokušavam da je naučim i, i srpskoj uh, uh, abecedi azbuci uh, i to uh, ovaj, i, i to je uh, zaista i za nju a i za gomilu dece, pogotovo ovih uh, koji su iz porodica koje nisu ovaj koje ne pričaju engleski kod kuće, izuzetno, izuzetno te. Tako da, e, to što se tiče nekog školog sistema, ovo što mogu da kažem za ove starije razrede, to su, recimo, nje od starije čerke, treći i četiri razred srednje škole je sve što je naučilo u prvom i drugom razredu u Srbiji. A za, za ovu mlađu mogu da kažem da da je ono što se sada uči Uh, zaista ovaj uh, i nastavnik koliko je involviran u celu priču uh, zaista mi se to ne dopada I, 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 mogu da kažem da, da sam prilično razočaran u ceo školski sistem u, u taj deo školog, školog, školskog sistema ali naravno nekako se uh, dok čekaš dete pa ovaj ispred škole pa onda vidiš i starije stariju decu i tako dalje i tako dalje ovaj vidiš da, da, da je nekako nije poenta tu u u u u u u, u, u ovaj da se sad bi rekao kvalitet pa ko se crta kvantitet više je tu neka osnova koja mora da se nauči odnosno neki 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 basic i onda i onda ako ako kojim slučajem naučiš nešto bolje Super, ako ne nema veze, dobro je. Uh, zašto? Zato što mi ne školujemo, odnosno tananski ja i eto neko moje moje iskreno mišljenje, tananski uh, edukativni sistem ne školuje genijalce. Genijalci se stvaraju uh, aktivnim angažmanom roditelja izuzetno aktivnim, kako uh, rečimo, pogotovo vidimo kod i vitočno azijatske populacije a, ovaj koji zaista ulažu mnogo i vremena i novca u svoju decu pa ih ter, pa teraju poznacima navoda štalju na ovaj na časove matematike, privatne časove eh, muzike, eh, časove jezika. Eh, zašto? Zato što u školi, onaj ka, eh, državnoj školi eh, ne može čovek da očekuje da će mu dete ovaj procvetati i da da će mu dete biti osposobljeno za neku eh, za neku ozbiljnu srednju školu, pa su zbog toga i srednje škole prilično neozbiljne, a a posle kamoli za neki ozbiljan posao ili univerzitet pa su i univerziteti degradirani uh, u u neke koleđe, u neke kurseve, u neke uh, u neke uh, različite uh, pare pare e uh, pare informacija, ovaj uh, forma forma e uh, e uh, uh, ovaj uh, edukaciju. Uh, Ono što ono što eto i mogu da kažem evo iz razmišljanja iz univerzitete koji u koje se u, ulaže besuslovne količine novca uh, zaista uh, od pandemije pa pa unazad da se da se uh, opazalo da je da svet jedna zaista jedno veliko globalno selo da iz bilo koje tačke na svetu ti mora da pristupiš bilo kojoj informaciji i da nema potrebe da da budeš tu da bi imao ono što ona ima tamo ovaj, u smislu znanja i u smislu informacije, ovaj, univerziteti su po meni recimo u velikom broju slučajeva postaće deo prošlosti ljudi vijaju univerzitet samo iz jednog razloga, zato što misle da će taj papir, ta diploma u stvari da im pomogne na, kada konkurišu za posao, na, kad pišu CV da smo radili, bili četiri godine univerzitetu, da ćemo ovaj, moći da, da, da ovaj, lakše pristupimo uh, poslodavcu, ali poslodavca danas to u, u svetu u kakvom živimo uopšte ne interese. Poslodavac je uh, ono što će Prvo da te pita jeste pokaži mi šta znaš i šta tvoje znanje može da ti prinese mojoj kompaniji. E i ovaj to a to taj deo posla ne mora da e, može da se nauči za 3 do 5 meseci. A e, nema potrebe za četiri godine plaćanjem, za četiri godine gubljenjem četiri godine učenjem nečega što zaista gomilo 90% stvari nikada u životu neće iskoristiti. Tako da i ovo, ovo je moja observacija an general, znači nije to isključivo samo za Kanadu, to to važi i za Srbiju i za ostatak Evrope, znači univerziteti gube svoj smisao. I, I, na to treba da se na to treba da se da se računa u budućnosti pogotovo evo ovde pogotovo evo ovde u Kanadi jer evo YouTube je zaista stecište nebrojeno informacija. Tu, tu se mogu naći lekcije koje drže najbolji profesori na svetu, koje, koje u, u životu i uživo nikad nećemo moći ni da vidimo, ni da čujemo. Ali eto, na YouTube-u ima može se pronaći snimak, saslušati, zapisati i bukvalno sve što ti treba. Jeste jedan jedan profesor s kojim možeš na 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 da se dopisuješ online, da kažeš evo ja sam nešto osmislio, ja sam nešto uradio, pogledajte šta šta mislite o tome. Nema potrebe ni za ni za zgradama, to se i dešava. Ovaj univerzitet, ovaj nekako ne gradi se toliko eh, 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 E, ekspresno i toliko uh, ve, u veliku kao što se to činio sada, jer i oni sami vide da ovaj uh, da uh, nema, nema potrebe za tim. Tako da uh, sve više kanadskih univerziteta koje nude kurseve online, pa bukvalno ti iz bilo kog dela sveta možeš da završiš kurs na kanadskom univerzitetu, dobiš da kanadsku diplomu, a pa nemaš potrebe da plaćaš ogromnu rentu, nemoj potrebe plaćaš ogromne troškove za, za, za života, možeš to iz bilo kog kutka na svetu da ako ti je to želja da dođeš do, do te diplome. E, tako da je to nekako što se, me, što se tog nekog školstva, školstva tiče, ja sam nekako skočio sa osnovno na, na, na univerzitet zato što mi se čini da, da je to osnovna i srednja škola Uh, sve luki voda i uh, poenta je samo uh, da se deca nauče da pripadaju zajednici, da, da, se, da nauče neke osnovne radne navike, a to je da, da moramo da budemo na jednom mestu u 8 ili u 9 i da na tom mestu moramo da ostanemo na 3 i 4 i da radimo set uh, obaveza koji nam, uh, kao što su ti časovi, koji, nam, uh, koji, nam se, koji su nam propisani i, i, i prepisani. Ali si ti zadovoljan sa svojim životom u Kanadi? Pa kažem, e, pošto ja nekih svaki 5-10 godina pravim taj neki svoj presek, e, nekako, čini mi se da svako od nas to treba da uradi, da, da se nekako izdigne iz, iz, iz svoje projekcije, da pogleda svoj svet odgore s nekim drugim, nekim neutralnim očima i da kaže, e, jeli, je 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 put kojim ideš vodi kao onom što zaista želiš. E, Previh pet godina u Kanadi e, rekao sam da. A onda kada sam 2020. je počela pandemija i zaista e, nekretnine su otišle u nebo. E, demokratija se potpuno urušila. E, pokazalo se da pogotovo e, evo počeli smo čini se priču sa Justinom Trudom e, i a, on je recimo a, a, imao taj a, zaista usprotivio se jednom protestu po, zove se konvoj kamiona koji je bukvalno okupirao skupštinu odnosno parlament Kanade i pokazao je da bukvalno ima moć da zamrzne račun firme da zamrzne račun pojedinca svako komu se, komu se usprotivi na jedan ili drugi način može da bude praktično zamrgnut ili ili, ili obrisan. Bez, bez ikakvih, bez ikakvih nekih, nekih zakonskih, onako, ako stari, sta, starozakonskih pravila ponašanja. I onda kada sam mi se izdigao i rekao sam ovo je Kanada sa, sa konstantnim porastom kriminala, sa, sa politikom koja se potpuno na razliku od bilo koje druge politike. mogu slobodno i poredim se politikom u Srbiji, kako god, ovaj, na jedan ili drugi način, ovo je gore ovde, ovo je gore tu, ali o, kad se stavi na tas isto je. Kad se, kad se vidi da se, da se struktura stanovništva nekim masovnim imigracijama koje su aktivne poslednjih godina potpuno promenila, kada kad šetaš ulicom i bukvalno 10-20 minuta ne možeš da vidiš belog čoveka, mislim, pod znacima navoda, čoveka evropskog porekla, da su to svi ljudi ili sa Filipina, Indije, Kine. Jednostavno shvatiš da sve to staviš nekako na tas i kad vidiš da taj sistem obrazovanja je degradiran, baš zbog te priliva imigracije, kada dolaze deca koje malo znaju i roditelji koji malo ulažu u decu, različite kulture, različite običaje, različita verovanja, onda da bi deca imala uslovno rečeno isti stepen obrazovanja, onda ti obrazovanje samo moraš da degradiraš, nekako da nađeš neku zlatnu sredinu koja možda nekom odgovara, nekome, nekome ne, Uh, ovaj, ali uh, vidiš da uh, doslo milion novih ljudi, ali izvijest nije se izgradila ni jedna nova bolnica, ni jedna nova škola. I pitaš, pa čekaj malo, gde će ti milioni novih ljudi? Vladu tu uopšte ne interesuje. Samo je jedna stvar na pameti. Ni milioni ljudi će doneti pare ili će nekako privediti neke pare. I to im je jedino što im je bitno dići će cene nekretnina, zašto? Zato što, bože moj, milijone ljudi negde treba da stanuje. I upravo to se i dešava u Kanadi. Pirija je, recimo, mesečna za, za, za jednosoban stan u Vancouveru 3000 dolara mesečno. Za dvosoban je 4 i više. Ma pa prosječna plata, evo, upravo sam gledao zvaničnu statistiku sa, sa kanadskog vladinog sajta, U, u Britanskoj Kolumbiji u poređenju 2021. i 2022. je niža za 5%. I tako je prosječna plata u Britanskoj Kolumbiji 50.000 dolara. Pe sa 50.000 dolara, kad, ako je to bruta plata i ako se odbije, nekih, ako se odbije tu penzija i, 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 i porezi i sve, ako ostane pojedincu 3.500 dolara, Ako se 3, hiljade dolara neko koji je došao i prima prosečnu platu, a prosečna plata je ipak veća od, od, od minimalne, a oni što dolaze ovaj, su svakako ovaj, na, na toj lestvici između minimalne i prosečne, za početak, ovaj, on može da obezbedi sebi jednosoban stan u Vancouveru koji košta 3 hiljade dolara, ako ima 3,5 hiljade dolara, što je zaista dobra plata, ima 3.500 dolara a, primanja. Neću da računam ni osiguranje za auto, ni telefon, ni struju, ni hiljadu drugih dačbina osiguranja koji, koji čovek mora da plaća. I onda, i, onda, I onda se postavlja pitanje kuda, kuda ovo ide, kuda ovo vodi. Cene nekretnine su otišle u nebo. 2005. Ono što je 2005. kostalo 300.000 dolara, 2023. košta milijon i dvesta hiljada dolara. Da li je plata otišla pet puta gore, petiri, petiri puta gore? Ne. Nije ako je otišla sto posto i to je, i to je u, u ovaj, u, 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 kako kažu, u vrh kape. Ovaj. Kad sve to sabereš i oduzmeš, onda kažeš, čekaj malo, ovaj, da li ova zemlja vredi tih para pa ja moram da stvorim da bi u njoj živeo. I definitivno mogu da kažem ne. Kanada e, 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 ovaj, zahteva izuzetno mnogo truda, rada i e, potiskivanja identiteta zaista u velikoj meri, kako bi se prilagodio ovim nekim novim, nekim novim ovaj, modelu i ponašanje i razmišljanja kak i predstavljanja jer danas kad se predstavljaš moraš da kažeš da li si muško ili žensko da li želiš da te oslovljavaju sa he his or or or, or, or ili želiš da te oslovljavaju sa she or, or hers ovaj eh, eh, takav je m, zakon usvojen pre nekoliko godina u Kanskom parlamentu ovaj eh, zemlja u kojoj Baš zbog toga, zbog toga što ljudi nemaju para i nemaju mogućnosti niti da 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 stvore da sebi neke normalne uslove za život. Ovaj često padaju depresiju. Pa je izuzetno evo u poslednjih 3 godine isto sam gledao statistiku, ovaj broj depresivnih mladih ljudi između 6 i 17 godina u poslednje 4 godine porastao za 50% to su ljudi koji to su mladi, to su deca koja ovaj koja su pod lekovima. E, procenat je znači 7000 dece na 100.000 ljudi. Dakle to je 7% dece je pod depresijom. Zašto? Pa da li i ove socijalne medije i ove socijalne mreže i o, i, i, sve ovo. Da li to što ovi stariji omladinci kako kažu, sa 16-17 godina počnu da razmišljaju, čekaj malo, moj tata i mama odplaćuju ovaj stan od, ovaj, od 80 kvadrata i još, uvijek imaju 10 i 15 godina da ga odplate, jer je tako sistem napravljen da ti svakih 5 godina obnavljaš mortgage, odnosno kredit, uh, uh, i onda oni utrpaju tu i uh, ovaj, ako imaš neku ratu za auto ili imaš nešto dugovo na kreditnoj kartici, isto da te dalje zadrže na tih 20-25 godina ovaj, kredita, da te bukvalno drže do, do poslednje gradnog dana, kak i posle toga. I što je najgore, u poslednji godinu dana, godinu i po dana, krediti za nekretnine, to se 2 do 3 posto, to su se ljudi onako nakačili pa kupili, uleteli, otikli na 6 do 7 posto. Tako da ako si plaćao 2000 dolara nekretninu ratu za neki jednosoban stan, za, sad kad ga budeš obnavljao, da li u sledeće godine ili, ili naredne dve, tri godine, tvoja rate će biti za oko 700 do 1000 dolara veća. Za isti stan da ga otplaćuješ pod uslovom, da ne nakačiš još koji kredit ili još koji dug u taj u taj ovaj mortgage u tu osnovu koju koji si dužan. A neću ni da spominjem priču vez da za stan za je prosečna cena nekretnina u Kanadi za jedan stan 800.000 dolara kod Vancouver mislim na metro eh, metropolit odnosno zove se metro Vancouver odnosno o, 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 o u, obzir uzima recimo 30, 30 km radijus oko samog Vancouvera i sve, sve ova mesta koje su okolo. dok su recimo za kuću cene između uh, milion i osamsto do dva i po miliona dolara. E, sad, kako neki mladi imigrant koji sada dođe, koji ima prosečnu platu za pokrete, koji, sa kojim ne može da pokreni kredit, ni, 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 Ko on može da stvori neki početni kapital, neki, neki onaj, kako se kaže, kada se kupuje, kada se kupuje nekretnina, znači taj, taj neki depozit, da, od koji je minimalno 100.000 dolara. kako može da stvori 100.000 dolara, da uloži i da, ovaj, i da u priliku da plaćuje 700.000 dolara duga amativi od 6 do 7 posto, to bi bila možda rata od nekih 4 ili 5 tira dolara. Pa plus, ako dodamo na to da se mesečno održavanje zgrade paće barem 400 dolara, da su tu troškovi za osiguranje aut, automobila, struja, internet, komunalije. Zaista, zaista treba čovjek jako, jako dobro da se zamisli. Ovaj, Uh, uh, koliko je hrabar ili lud da bi se upustio jednu takvu avanturu. Uh, ja ne želim što smo mi došli u Kanadu, zato što, sam, zato što smo došli u neko vreme koje je još bilo uslovnačeno normalno. Cene ne su bile male, plate su bile zaista pristojne. Uh, društvo je bilo, uh, društvo je bilo daleko je kompaktnije i jedinstvenije nego što je sad. Uh, no, ovaj, i e iskustvo koje mi je pružila Kanada i e novi modeli poslovanja i razmišljanja zaista zaista su zaista su ovaj zlata vredni ali pitanje je razmišljajući u mojoj mlađoj ćerski ovaj razmišljem naravno i o starijoj sreća je da da, da ona ima zaista dobar posao i, i, i da, da ih je dvoje i da je daleko lakše i plaćati i obaveze i, i kirije i, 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 i sve. Ovaj, a, tanje je a, a, koliko će moja ovo mlađe dete za nekih 10-15 godina kada bude punoletno i kada bude završilo školu i počeo da traži posao, koliko je će recimo ovde u Kanadi ili Andri Nadal u Severnoj, Severnoj Americi, koliko će ona naći prostora za sebe. U Kanadi, u kojoj, u kojoj se struktura stanovništva u poslednjih nekoliko godina primetno promenila, često, često pominjem priču o kuvanju žabe, ali toga više ovde nema, ovde se zaista forsiraju, nameću i, i zakoni i pravila i obrazci ponašanja, kojih nekada nije bilo. Pitanje je ovaj, kako će taj svet, evo, prošle godine, prošle godine ovaj, u Kanadu je došlo milion novih ljudi. To kao PR residency, to kao, ovaj, kao radnici. Pitanje je koliko će svi ti ljudi, a najviše ih je došlo iz Azije. Ovaj, imamo tu dobar primer ovaj, indijaca koji Uh, koji su došli, ima preko 30% indijaca, znači svaki treći imigrant od milion je indijac. Uh, najveći deo odlazi u Ontariju. I Ontario je zaista, uh, zaista pred, pred polapsom. Uh, bila je uh, nedavno, bukvalno možda pre 7-8 dana, je bila emisija na nacionalnoj televiziji da su pozvali stare imigrante da pričaju i ni jedan od starih imigranata re, nije rekao eba nam još već su dosta. Ali problem je kad je dosta. Onda nema inputa novih no nema inputa novih para. Nema jeftine radne snage. nema nema napada na nekretnine. Što kupovinu, što iznemljivanje jer je nekretnine odnosno real estate je treća grana ovaj bivrede u Kanadi po, po važnosti. Prva je naravno iskorišćavanje nacionalnih resursa i tu su apsolutno maheri ovaj, nekih 190 milijardi godišnje nacionalnih resursa, nafte, uglja se izvlači iz, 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 iz Kanade. Ovaj, ništa se ne prerađuje u Kanadi, nego se tankerima šalje za Kinu, pa se tamo prerađuje, posle vraća u Ameriku i, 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 i Kanadu. Uh, ovaj i naravno sveti taj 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 glavni taj kapital može samo nekoliko porodica, nekoliko ljudi moćnika koji upravljaju praktično celom celom državom. I ovaj sama sam taj smisao zavadi pa vladaj. Kanadi uh, je uh, poslednjih 5 godina zaista ono na u, dobio uh, pravi smisao. Uh, zavadili su ljude pričajući o, o o o nejednakostima između Nitivsa i između dokraka ovaj i, i i između jednih i drugih i onda pokušavaju sve da ih da ih u, u isti koš dok naravno oni koji upravljaju svime, svim svim time ovaj pune debelo džepove uništavajući srednju klasu koje je u poslednjih deset godina u Kanadi, ja, ja mogu da kažem da sam bio srednja klasa kad prvih pet godina u Kanadi, posle prvih pet godina u Kanadi bili smo srednja klasa. Totalno je srednja klasa uništena, mali, mali biznisi su isto degradirani, velo i zbog novih tehnologija, delom zbog veštačke inteligencije, delom zbog zaista zbog zaista zaista loše politike koja je za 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 za, za imala samo jedno a to je držati držati novac i povećavati novac samo gde je ovaj gde je moć odnosno u onom 1% ljudi koji koji jednostavno nadgledaju odgore i rukuju sa rukuju sa svima nama Mi tu ne možemo da učinimo ništa, mno, ništa epohalno, ne možemo da učinimo mnogo. Ono što mi ovde jedino možemo da učinimo je da vodimo računa o nama, o našoj deci, deci našoj naše dece, a iskreno, najiskrenije gledajući Kanadu onakva kakva je danas, sa zaista velikim brojem problema u kojima može da se priča naširoko i nadugačko ovaj nije ovaj deci nije mesto ovde nego je mesto mo, definitivno po mom mišljenju negde u Evropi jer gledajući poslednje podatke o, o pratići razvoj Evropske unije bez obzira što je prepuna mana, ista je zaista ovaj uzdigla neke slabe, slabe članice, neke, neke ljude je učinila svećnim i zadovoljnim, pa čini mi se da je to svrha uvrave da omogući čovjeku da bude srećan i zadovoljan. I eto, nadu, nadugačko i naširoko odgovaram na vaše pitanje, da li sam ja srećen u Kanadi, ja sada nisam srećen. Naprotiv, ceo ovaj svet i ceo moja pozicija ume, pesto me baca u depresiju s kojom se borim na jedan i na drugi način po karakter i, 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 i istorija i, i, život me je bacao i, i tamo i vamo tako da sam uspeo da, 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 da izgradim prilično ja karakter tako da depresija je kod mene a, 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 kratkog ovaj, daha i uh, ono što mogu da kažem jeste da uh, i Srbija uh, bez objašnja što nije Evropskoj Uniji prilazi to je Evropskoj Uniji uh, na male ili na velika vrata i uh, otvaraju se i te granice, smanjuju se smanjuju se i ti uh, te, te ta papirologija i moje dete sad gledam najmađe će imati daleko veće mogućnosti, daleko veću perspektivu i daleko veću slobodu u, u, okviru Evrope nego što će to imati u okviru Kanade. E, jer evo primer, još samo jedan kratak primer, izvukao sam statistiku zemalja ovaj, koje imaju najveće, prosek najvećih zarada u svetu. Od 20, 16 je u Evropskoj uniji. Kanada je tek na 16. mestu. Ispred nje je 12, ispred nje je 12 zemalja iz Evropske unije koji imaju veću zaradu, odnosno dve ljudi zarađuju više novca nego što zarađuju u Kanadi. A iskreno, daleko mi bi bilo zgodnije ako moje dete jednog dana ja se, ovaj, se skuči recimo u Srbiji, a moje dete poželi da radi u Italiji, Nemačkoj, Francuskoj, Luksemburgu, daleko će mi biti lakše da upalim auto negde ujutro da popijem doručku da popijem kafu i da negde popodne da budem na slučnim vratima nego ne, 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 vidim je srećnu, nego recimo da moramo da, da prelećemo okean jer pogotovo sada primetili su i sami avio prevoznici da je prava se totalna rekonstrukcija avio saobraćaja jer su jednostavno shvatili da aeroflota koja postoji izuzetno stara, vrlo se, kako kažu, raubuje, vrlo se troši, potrebno je su veće cijene karata da bi se zaista opravdao ceo taj, taj avio, avio, avio pogotovo priča između Kanade i Srbije, da imaš, dva, da imaš jedno ili dva ili više presedanja i gde te put, gde ti put često traje bukvalno skoro 24 sata. Eto, nekako nabacao sam... nastavit ćemo sutra sa novom emisijom, ovo će sad istekne za par sekundi, tako da... Da. <laughs> da nabacao sam gari? puno stvari, a ne, ne, super, ovaj, može super, i mogu da se priča, ali eto, podelio sam neka svoje razmišljanja, neka svoje osjećanja i svako dobro. Hvala, pa vidimo se i ponovo, mi pričat ćemo dalje, a ljudi neka pišu komentare, slobodno.